Međimurja. Bučino ulje. Bučino ulje, ali ovdje piše kosečno ulje. Da? Ja znam zbog čega?
Ne znam, recite mi. Zato su Slovenci za tikvu kažu buča, da? A mi kažemo tikva. Da. A nisam napisao tikvino, nego koščiću, od košnice. Pa tak bi inspektor rekao. Da. Pa dobro. Kaže, jer kaže, mi ne živimo Sloveni. I zato sam napisao koščiću. Znači da izgledam u novinama. Portal Post. Thank you.
snimaš ili s tona ili sa tonom? Ja snimaš sa tonom ili bez tona? S tonom, s tonom. E, bila je senka tu komunista. To je tvoje, ja? A ne, pa znaš da ja to da, radim. Da, znam. Već dugo. Pa imate od veterani sa 2011. sam tu. Pa da. Ja, baš sad prži glavu. Znaš da veteranima se stalo tu da pali koreografiju? Da, da. U meni imaš svega. Vidim. Hoćeš domoljublje, hoćeš sveto, hoćeš navijačku, sve ima. Sve sam radim. Evo, tuka pirografija uželja u žicu. Uželja u žicu se radi. Da. Tako je. Aj, živio. O, oh, dobar dan. Može jedno slobodno malo pitanje. Može. Gospođa Višnja Pevec. Da. Gdje ona ima što je? Evo ti sam. Hajde. Daj mi reći. Evo, baš treba doći sad. Jesu se primjene smokve? Jesu, jesu. E, znaš koliko su moje rodne, ove prve? Ma da. Smokve lišta nema. E, to moram ti dati ove prve, da vidiš ove krupne, te nisi probada. Ti to snimaš, nemoj snimat. Dobar, to su kukruške. Dobro, neću govoriti. Ne, govor, možeš slobodno govoriti. Na veze, ja samo koristim sliku. Aha, dobro. Onda se vidimo kad budu zrele. Ne ide u gradu. Evo, pitaj ga osobno. Postpres, portal. Postpres. Evo. Postpres. VVV Postpres. Ili sad ukucaš 25. proljetni međunarodni bjelovarski sajam. Post, pres sa dva s. Da, sad sam bio sa sinom, malo prije. Dobro, da. Onda ima manja malo sanjarima, onda odabereš izlete jednomjesečno koji nisu možda tako teški ili koji ovoga ni ne treba tako, imamo na 2-3 dana. To je manje naporni godine. Da. Ok, pa mi smo već malo u godinama, mi to biramo. Koliko u prosjeku dnevno propješaš i te? Od 5 km, čak i 7-8 km. Pa to ja napravim bez planinare. Eto vi, onda si naš vanik. Samo što da se upišeš. Šta mi se tu otvori? Ajde, budem ja vidio sad, kad stanemo. Ja to nije da ne znači. Ode na Google. Na Google. Dobro. Ja samo kad prestanem snimati. Ne, nego
Ništa.